I pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi klip. I ljudi, danas idem na klizanje, počelo je u Leskovcu klizanje i danas idem na klizanje. Snimit ću vam malo, se smete kako ću da se spučim kao tikva na snegu, odnosno na ledu. Zapratite me na Instagramu, lajkujte, šerujte klip, subscribeujte se na kanal. Uključite zvonce za notifikacije. Instagram profil zapratite @miodrag donja crtica jo i 3 donje crtice Milžić 3 donje crtice. Svi share, subscribe i like na Mimijev kanal. Tako je. Da ne bijem. I evo ljudi, sada ću vam pokažem kakve su ulice ovdje kod nas. Ova dva Instagram profila će biti u opisu, ali ljudi, pogledajte kakve su ulice. Doslovno ne treba mi klizalište kad imamo ovdje led. Pogledajte. Imam ja mogu isto da ti snimam ako hoćeš. Da se ovako radim. Ljudi, pogledajte budalo kad se raspuči. Šteta što se nije raspučio. Ljudi, ja ću ovdje prekinuti. Ljudi, ja ću ovdje prekinuti snimanje. A kada stignem na polovini tamo do klizališta, ja vam se opet javljam. Ljudi, evo sam ugradali. Sjećate se ovog hotela što sam istraživao? Ja sam istraživao. Ljudi, verujete, ja sam ja posle toga imao noćnu moru. Sad ću da krenem na prednju kameru. Ljudi, evo, rekao sam da ću vam se... VTF, nekad smo bili BFF, ajde pali mrš, koji si tebra kršu? Ušto neće dobiješ copyright. Ljudi, ste vi čuli njega? Kaže, ušto neće dobiješ copyright, a plus to nije... Video sam nekog producijskog kanala kao što je IDJ Videos ili... Ne znam kako se zove kanal gdje snima Jala Brat i Bubo Koreli. Nešto Imperija. Da, Imperija. Tako mislim da se zove Imperija. I Mili snima preko... Ljudi, evo, sam ja u grad plan se javljam kad stignem na klizalište. Ljudi, evo sam blizu klizališta, ali sam zaboravio da vam kažem. Ljudi, dobrodošli u moj novi klip. U 2019. godini. Drugi klip na kanalu u 2019. godini. Snimaš se tri klip, četiri možda. Ne. Pa da, drugi je. O, jebog se ne. Drugi klip u 2019. godini. Ova godina ću, nadam se da ću biti... daily upload svakoga dana. Nadamo da će se preći 1000 subscribera. I nadam se da ću stignem do kraja 2019. do 1000 subscribera. E, ako budeš blizu... Ljudi, evo me na terenu za klizanje, sad ću okrenuti drugu kameru i snimati vam sve. A ja ovo ne znaš! Pa misliš da ja znam? A ti si govorio da znaš! A ne znaš ni ti! Pa ne znam! Ljudi! Zašto je voliko teško da se hoda po ledu? Zašto? Lakše bi spati kako tom. Lakše. Aj gurni. Da se opustiš malo, znaš. Ljudi, ja tatno znam kako će se znati ovaj klip. Spučio sam se na stanti leda. Možda, sliči sebi dvoj. Pogledaj. Gledaj, brat. Gde su nedovoljki? Beži. Ljudi, pusti ove klizaljke, toliko neudobne! Znaš je da sam prvi put došao?
Pa vidi se da si prvi put. A zavisli vedi kako je da klicam i da snimam vlog. Ljudi, pauzirao sam nenamerno, ali da znate da sam se ja spučio. Ljudi mu gledajte onog tamo. Učak i umem. Ja mi sa klip, oni sa klip. To je srta sa dva. Na Instagram. Jebim se ja. Pa ne mogu, ne mogu, padnem. Super si sviđala, mače. Ljudi, evo. Baš ti ti se čem. Ljudi, da pauzijam. A da ostaviš tome vlog? Ne mogu, snimam vlog. Vlog! Dobro, se niče. Ne želim da budu. Pa i nećeš, beži. Al ću ja biti kao te. Ljudi, ovo je teško. Padni, padni! Ljudi, gledajte kako će se spučiti. Mislim da se skuntao, ide leva. Ide leva, desna! Ja znam. Ljudi, sve to što niste vidjeli. Jel se snima, Teodora? Čisti se! Ljudi, pogledajte me. Ljudi, kad ovaj sam priča, ljudi. Stokad. Eto, tri donje crtice milki. Kako te? Kako me zove? Ljudi, jel verujete vi da me sve noge bole? Da me sve noge bole od... Sad nisam. Ja mislim da će ovo bude legendarni vlog. I znam tačno naziv. Ja spučio sam se na klizanju. A sad ide. Lepo, aj najte klik. Ljudi, skontao sam fazom da bi, da klizam. Klizaj, klizaj i spučiš se kao tikva. Znam ja da klizam, znam, znam, dok ne završim na zemlju.
Gde je to udobno? Ljudi! Pa čak i u Lola ko ima, valjda ima neka, neki heroj. Što kliza, pa kliza bolje od nas dvoje. Jesi da je to samo igra. Ajde, Rukovici, ako neću gledaš, molim da zašto mi se smrzimo. Vi odmah idete dobu kad završite ilu. Da, što? Da, ja neću. Ljudi, gledajte bojak ovdje. Ljudi, bio sam pozirao, ali zapratite Instagram @teodora donje crtica bl. Teja.bl. Vi sedite do kad? Mi sedimo do... Ljudi, raspučio sam se. Mada, ne, ovdje sam nije. Verujete, raspučio sam se. Ljudi, idemo na terapiju padanja. Ljudi, uspio sam da ne padnem. To je dobar znak, znači nauči ću da klizam, pomalo. Nemo i vas da radi, nemo i vrstu. Ti si to? Jesam, jesam. Ljudi, to se zove stav. Ajde, ustaj. Vlog mogu da blizam. Snima vlog. Vlogu, ajde, gledaj. Ali, stavi to, nemoj slobiti. Neću, neću, ne vrijete. To su milke rukavice, rukavice su more. Nego. To gožne. Leđi u ovo bez da ne padiš. Nema šanse. Nema šanse, ljudi. Ja mislim da... Ljudi, on mi je dao izazov da pređem ovo dok se padi. Slušaj, Lara. Ljudi, ali imam... Uspevam, znači... E, donje... Tri donje crtice... Milča... Milča, tri donje crtice. I... Neću, neću. Ljudi, uspio sam. U drugoj polukoći, a na polukoći se razvijem. Uspio sam, nisam sve slučio. Ljudi, dosta je bilo pauziranja. Ne pauziramo više. Tako je. Vreme je za i dalje da se slučimo, a ja da se... A vi da se smijete, hvala. Hvala. Odvezana ti je perkla. Da. Prvo kad dođeš, kreneš da mučiš to. Ošto da ne, stigamo ono što ono. Pa sve!
gole noge. Znam. Slušaj, ej, gde je ona devojčica? Ljudi, vi ne znate koliko ovo boli noge. U tri, rekli smo. Još malo, još nekoliko minuta i ja idem odavde. Da Bogu, verujem. Da me boli noge plizanje. Ako verujete. Pa kad padaš na nekoj... Ljudi, nastavljam dalje. Pogledajte. Ajde još jednom, za klip. Devoj. Veđi joj prođe. Pogledajte. Čekaj, beži thumbnail, za tab, stavi tako, stani. I to je to ljudi bilo za ovaj klip, ostavite like, share, subscribe, zapratite me na Instagramu, a mi se vidimo u sljedećem klipu, pozdrav. E da, i pre nego da završim, ostavite like, share, subscribe, uključite ono zvonce za notifikacije i bacite neki koment, pozdrav.